Dobar dan, da vas pitam, šta vi mislite o ovom skupu, Zoran? Aj, nemoj nas, Kale, A kako nemoj, pa zašto si došla? Moraš da, pa kaži nešto, čoveče. Šta vi mislite o skupu ovom za Zorana? Pa, mislim da ga treba održavati. Mislim da je dobro što se održava svake godine šetnja kao podsjećanje na pokušaj promjene Srbije. E. Svakako je treba menjati. E, hvala tebi. Hvala tebi. Šta vi mislite o ovome, skupu? Sve najbolje. Za Zorana? Da. Je to dobro, dobro to? Jeste. E, hvala tebi. Šta vi mislite o skupu LDP-a za Zorana? Šta vi mislite? Šta vi mislite o tome? Je to dobro? Dobro je. E, dovoljno je. Tako je. Šta vi mislite o tome? Isto. E, a vi? Družim se. Takođe. Ajde da budemo sveće koje svetla, ne da budemo čuti ljudi koji čute. Tačno. Šta vi mislite o skupu LDP-a za Zorana? Je to dobro? Šta vi mislite o skupu LDP-a za Zorana? To dobro? Šta vi mislite o skupu LDP-a za Zorana? Ja, ne umem. Šta vi mislite o... Šta vi mislite o skupu LDP-a za Zorana? Je to dobro? A vi? Šta vi mislite o skupu za Zorana? Šta vi mislite o skupu za Zorana? Je to dobro za Srbiju? Slušali smo, već smo te... Uspeli smo da te... Ej, daj nama čujemo, više Zorana da. Sad. Dobro. A vi, šta vi mislite o skupu za Zorana? Je to dobro? Dobro, šta tu ima dobro? Pa dobro, ja to vas pitam, znači, da se vi slažete. Dobro, to je vaše mišljenje. Ne zaboravljaju. Kuda to su neke stvari koje...